Dragane, šta vi niste nikad čitali? 50 nijansi sive, recimo. Šta nikada niste gledali? Reality, zaista. Šta nikada niste slušali? Pa ovu, Guč. Mislim, repertoar Guče. Mislim, ne mrzim to, nego me prosto to ne dodiruje. Ali ima neki koncert na koji biste hteli da ste otišli, a niste? Pa nema, nije me, ja sam inače fan Jethro Tull-a dok je bio Jethro Tull i malo je falilo da odem na ovaj koncert, međutim onda mi je moj prijatelj Robert Nemečak s kojim sam nekad svirao kratku pop mašini rekao, ej nemoj, to je tezga, Jan Anderson je napravio ekipu, ali to nije Jethro Tull, ne idem ni ja, onda nisam ni ja otišao. Na što ste potrošili svoj prvi autorski honorar od knjige? Se sećam, to je bio za knjigu Staklena bašta, objavljenu u Radu, u biblioteci Znakovi pored puta. To je bila moja druga, prva knjiga je bila Srpska u Novi Sad i tu je bio i tu honorar, ali on je bio manji, tako da nije za neku kupovinu. A ovde se odlično sećam. Od svoje, neću gledam prve, znači druge knjige, a prvog pravog honorara, kupio sam televizor u boji, to je godina 85. Kupio sam zamrzivač, ozbiljno, i to onaj sa 12 fioka, i kupio sam, ozbiljno, pisaću mašinu, Olimpiju neku, najskuplju što je bila. To je prosto neverovatno. Par godina kasnije objavljujem Via Pulu, prvo izdanje, i mogu sam da kupim voda zamrzivač, mislim, hoću gažem, već počne inflacija. A dobro, ne mogu se žalim, dobijao sam honorare na kraju krajeva, od toga sam najveći deo svoga života i živeo. I živim.